Kako kaže, osnovna mera je upravo ubrzano sprovođenje vakcinacije stravnika. Epidemiolog i član kriznog štaba vlade Republike Srbije za borbu protiv zarazne bolesti COVID-19 doktor Predar Kon rekao da je potpuno jasno da povećanje COVID kapaciteta usled povećenog broja inficiranih usporava lečenje pacijenata koji boli od hroničnih ili drugih oboljenja. Moram da objasnim da je medicinski deo kriznog štaba napisao ono što predlaže zato što situacija traži nešto što podrazumeva naglo presecanje iste. Večetin to bi bio samo predah, to bi usporilo ovakvo zaražavanje i dalo nekom mogućnosti dodatno vreme za sprovođenje vakcinacije, navodi Kon. Kako kaže, osnovna mera je upravo ubrzano sprovođenje vakcinacije, stravnik. Vakcinacija ide poprilično sporo. Nama treba mesec dana da dižemo imunizaciju za 1%, što bi trebalo da radimo na dnevnom nivou, navodi Kon. Prema njegovim rečima, na svakom koraku su vidljive obstrukcije vakcinacije. To je počelo od priče da je obavezna vakcinacija zdravstvenih radnika i određenih službi protiv ustavno. Mi imamo zakon o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti gde je to jasno definisano i odobreno. Ljudje zbunjuju to što profesor Nestorović priča. Pokušaju mi njega da razumem, ali je nemogući u ovakvim situacijama slati tako kontradiktorne poruke kada se u čitavom svetu jasno vidi da vakcina svoj posao odrađuje. Bez vakcine mi bismo imali više desetina puta umrlih na globalnu nivou, upozorio je Kon.